Danas ćemo se baviti temom wellness, izazovi psihološki, zapravo psihološki i fizički izazovi. Naravno, to se odnosi na sam čin sviranja i na razne vrste pripreme koje je neophodno obaviti. Malo sam potražila reč wellness. To je suprotnost reči illness na engleskom. Znači, i to nije samo ne biti bolestan, nego biti u dobrom stanju. Dakle, raditi nad svom emocionalnom, duhovnom, fizičkom i tako dalje, dobrom stanju, dobrom osjećanju, dobroj formi. Dve su stvari o kojima ću danas govoriti. Sve su uglavnom iz mog iskustva, ličnog, dakle na svojoj koži sam ih isprobala. To su kao prvo profesionalna priprema. Šta je neophodno profesionalcu da se pripremi dobro, da proveri kada priprema neko delo ili celovečerni koncert, svejedno. A isto tako i vrste fizičke manipulacije u smislu raznih vrsta disanja koje dovode do određenih rezultata, neke pozicije za odmor na dan koncerta i isto tako i psihološki aspekt koji u okviru koga ćemo, ću reći nešto o tremi, o pripremi, o vrstama treme, o vrstama memorije i kako to obično funkcioniše, opet uz neke savete. Što se profesionalne pripreme tiče, ja ću prosto reći ono što je važno, naravno i kao profesor to radim sa studentima, ali i kao svirač to radim naravno sa samom sobom, s tim što su sad ove faze koje ću ja ovdje navesti, sa vremenom su se nekako spojile pa se rade paralelno. Evo, to su bile sljedeće faze. Kad se uzme delo, znači kad se radi na delu muzičkom, ono o čemu čovjek treba da bude informisan, svirač, jeste osnovna analiza i osnovno upoznavanje sa tim delom. To su dve ili eventualno tri vrste analize. Prva je istorijsko-stilska analiza. Dakle, gde, kad je pisano delo, ko je pisao, kome stilu pripada, da li je to renesansa, da li je to klasicizam, da li je romantizam, neki od modernih pravaca, impresionizam, ekspresionizam i tako dalje. Znati, dakle, pozicionisati to delo u istoriji muzike i povezati ga sa stilom koji je vezan za određeni pravac, stilski pravac sa stilom. Šta, kakva je artikulacija u tom stilu? Generalno dobro. Dakle, iza toga sledi lični stil kompozitora. Neće isti pristup biti Giulianiju i Solo. I Aguado. Mislim, oni, iako imaju slične jezike, oni se ipak dovoljno razlikuju, da će drugačije postaviti artikulaciju i razne druge aspekte. Znači, prva analiza je istorijsko-stilska. Druga analiza koja je neophodna da se uradi, jeste analiza oblika, dakle strukture dela. Da li je to dvodelna pesma, trodelna pesma, rondo, sonatni oblik, od čega se sastoji sonatni oblik i tako dalje, i nju treba povezati sa harmonskom analizom. Znači, u kom smo tonalitetu, gde su glavne modulacije, o čemu se radi, znači, gitaristi sami inače ne koriste sve tonalitete koje koriste, recimo, klaviristi. To znam i po svojim studentima, a i po sebi nekad davno. Gitarista kad vidi tri snizilice u predznaku, on je već prepadnut, obično.
zato što rijetko se koriste, izuzet F dura i D mola, rijetko se koriste As dur, C mol i tako dalje, u tonaliteti sa snizelicama. Znači, prvo je potrebno pregledati u kom smo tonalitetu. Za nekog ko svira, ko dolazi na muzičku akademiju, ko dolazi na visok stepen, najviši stepen školovanja, taj neko je već 10 godina u kontaktu sa instrumentom. S obzirom, u slučaju da je naravno uvek naštimovan na 440, i da je prorađivao sve ove stvari o kojima ovdje govorimo, ukoliko je puno slušao neko delo gdje je gitari pristupačan prstored, uzmimo recimo Asturias iz Kalbeniza, taj neko gotovo i da ne zna šta zna, de facto Asturias je moguće spremiti maltene na sluh, pogledate malo onaj srednji deo, vidite tačno kako je Segovija namestio one triolice, kako je namestio onaj sa dva udara tremolo, akorde, i vi imate, mislim, gotovu kompoziciju najviše za dva popodne. Imala sam prilike da mi u klasi bude studentkinja koja je htjela da ostavi ispit za septembarski rok, a trebalo je da uradi prevodni presto, ostale stavove je svirao na prvoj godini, prevodni presto iz Bachove svite 995, od one četiri lautske lautenwerke sa svite, to je treća, to je inače peta čelo sveta, također. I ona kaže, a završila je nižu i srednju u klasi kod profesora koji puno radi Bach, kod mog kolege Darka Karajića, konkretno. Sad, ta svita, znači, počinje preludijom, počinje u A-molu, u lestičnom kretanju, sa nepotrebnim kadencama koje je ona čula, ne znam koliko, 1000 puta, mislim 100 puta je čula tokom svog školovanja. Ja kažem, nema potrebe da ostavlja što za septembar, ajde, svirani preludij. Ona, ali ja ne znam, kaže, stoji nota ispred nje. Ona kaže, pa evo ja ću iz note, ja kažem, ne, isponi me. Pult, i kažem, sviraj, ali ja ne znam, sviraj. I ona odsvira cijel preludij i kaže, pa ja ovo znam. Znači, uvek treba da proverimo, pogotovo za profesore to bitno ili za iskusnije svirače koji rade i sa đacima, jer ono što su solidno i u notu i u prstoredu radili sa svojim đacima, vrlo malo je potrebno do toga da oni sami to odsviraju. Vrlo malo vremena. Dakle, tako da treba koristiti i za vežbanje svako moguće vreme. I bez instrumenta kad se uči na pamet, to ne ide tako strašno. Znači, prevariti samog sebe pola sata, ne morate uvek da sedate, da vežbate 6 sati. Pola sata i hop, znate dve strane na pamet. Sljedeće, znači rekli smo analiza dela, sljedeći su prstoredi leve i desne ruke. Kad govorimo o svemu ovome, to znači da zaista to sve bude detaljno urađeno. Oni koji redovno radio uredne prstorede, leve i desne ruke, da ne bude ponavljanja, koji radio vežbe za sinhron, za sinhronosviranje, taj sa vremenom automatizuje razne prstorede. Što znači, ja kad bih danas vežbala kao što sam vežbala u srednjoj školi ili na studijama, ja bih se i plakala. Naravno da ne vežbam tako, ne vežbam mnoge stvari uopšte više, ne vežbam, one su automatizovane. Znači, što ispravnije se radi, to vam je lakši put, sve lakši i lakši put. Ako ostavljate nedovršene stvari, morat ćete pre ili posle da se vratite nazad,
biste ih dovršili. Tako da je bolje da se ne vraćate unazad, nego da odmah radite sve najbolje što možete. Zatim sledi učenje na pamet. Dakle, učenje na pamet ne onako kako smo nekad kao mali svirali, sviramo nešto, jedno dana znamo na pamet. Ne, nego po strukturi. Kao što se pesma uči za školu, da? Pesma se uči, ne čitate 5000 puta, pa onda znate na pamet, nego učite strofu po strofu. Tako i ovdje, ako radite rondo, onda naučite onaj refren, to vam je već urađeno pola kompozicije, onda ove kuplete koje se menjaju, njih onda učite jedan po jedan. Isto tako za sonarni oblik, prvu temu, pa drugu temu, pa most, pa ovo, pa ono, pa onda to uporedite sa preekspozicijom i to je to. Sve u svemu, na pamet, u umerenom tempu, ja bih preporučila da se to radi kao treća faza, znači posle analize i posle prstoreda, odmah na pamet, u umerenom tempu. Sve dalje što se radi na tekstu, se radi na tekstu na pamet. Što je vrlo bitno, jer ako se pojave neka teška mesta i tako dalje, jedan deo pažnje ne bi smeo da odlazi u notni tekst. On mora da bude tu u rukama. Znači, učenje na pamet je po strukturi dela, a ne tako, tek tako. I dalje se na tekstu rade sljedeći zahtjev. Dakle, rad na zahtjevnim delovima. Koji su zahtjevni delovi, teški delovi? Dovoljno je malo podići tempo od tog umerenog tempa i odmah će se pojaviti problemi. Tu gde se pojave problemi, to su delovi koje treba posebno proraditi i uklopiti ih u ovo ostalo. Dakle, a ne da se svira u krug 100 puta, nego tačno vidite, proverite, podignete malo tempo i odmah se pojave. Tamo gde se pojave greškice, na tim delovima treba raditi. U daljem radu trebalo bi napraviti i rezervni tempo, jer postoji nekoliko vrsta. Imate maksimalni tempo, maksimalni tempo u kojem možete da odsvirate kompoziciju, a da ne pogrešite, ali da vam tonus bude malo povišen, ali da opet ne pogrešite i da to nije, ne pucate, nego sve možete da odsvirate u tom tempu. Zatim postoji optimalni tempo, gde je tonus normalan, i to je tempo, znači, koji svirate na sceni. Ne svirate na sceni, maksimalni tempo. To možete ponekad da ostavite za bis ili tako nešto. Ne, maksimalni, optimalni tempo. Znači, rezervni tempo je vrlo bitan. Meni se desilo jednom da sam dobila da snimam jedno savremeno delo nekog holandskog kompozitora koje je trebalo da se snimi sa orkestrom i delo je samo trajalo nekih 10 minuta, a mi smo imali možda sat vremena da to snimimo. I ja sam došla na probu, ali sam bila spremna, evo to je bilo delo gde je osmina bila najsitnija prednost, a tempo je bio 67 ili 76 je bio tempo, četvrtine. I ja sam, pošto je bilo prostora, to navežbala na 106. I onda sam došla na snimanje, znači imala sam preko 30, oko 35% rezerve. Dakle, to je najveća rezerva koju sam nikad imala. I došla sam na snimanje, mogla sam da odsviram 10 puta zaredom, bez greške. Dakle, ja sam se sama iznenadila, nikad nisam imala, to nije ni moguće, ako imate virtuoznu kompoziciju koja je već u prestom tempu, tu ne možete da napravite neku veliku procentualnu razliku između optimalnog i maksimalnog tempa, ali ipak možete bar 5%, bar koliko god da možete, znači ne svirate maksimalni tempo na sceni. Ono što se dalje radi, i
isto vrlo profesionalno mora da se radi. Uveče ja to obično radim. To je kad fiksiram interpretaciju. Dakle, već mi je sve spremno i sad tražim interpretaciju. Uveče je nekako najbolje vreme za to. Preko dana je bolje vreme za vežbanje tehnike, za učenje na pamet i tako dalje, ali uveče su emocije najjače. I između 8 uveče, pola 9 i 11 uveče, to je vreme za traganje, za interpretaciju. Kad se vi igrate, kad svirate tu kompoziciju koju pripremate i puštate mašti na volju da nađete kako se to vama najviše sviđa. Ono što bi bilo dobro, to što pronađete, da zabeležite osnovne stvari. Znači, to je jedna sloboda i sutradan ujutru, dakle, još detaljnije da se prođe kroz ono što je uveče urađeno i da se vrlo detaljno zapišu svi aspekti sviranja. A ti aspekti su, znači, koji mogu da se provere. To je zaista onda profesionalan pristup, jer i kad ocenjujete recimo na takmičenju, što ja inače ne volim da ocenjujem na takmičenjima, zato što je o ukusima obično ne vredi raspravljati, 5 najboljih se nekako nađe, a onda posle toga u žiriju svako teži onome koga podseća na njega ili komu je sličan po nekom feelingu. Tako da je to relativno nezahvalan posao, kao da uđete u baštu i procenjujete da li je lepša lala ili ruža ili krin ili... to je zaista nezahvalan posao. Ima dovoljno prostora za svakog svirača koji se autentično izražava, zaista. Znači, međutim, važni su aspekti koje mi možemo da prepoznamo i da njima označimo što preciznije interpretaciju za koju smo se odlučili. To su artikulacija, koja je muzička dikcija. Artikulacija znači da li vi svirate stakato, hiperstakato, na dah, da li svirate legato, da li svirate detaše, znači ta, odvojene note koje traju malo duže, ili znate ta, ili ta, ili ta-ra-ra. Toga ima kombinacija jako dužine trajanja tonova. Znači, to je kao kad govorite. Kakav vam je izgovor kad govorite, tako bi trebalo da bude i kad svirate. Onako kako biste inače u sebi to pevali. Zatim je tu agogika, koja je muzička, dakle, rekli smo, artikulacija je muzička dikcija, a agogika je muzička interpunkcija. Da li ćete staviti, kao kod u tekstu, stavite tačku, ili stavite 3 tačke, ili 2 tačke, ili znak uzvika, ili znak pitanja, ili su 3 tačke pa neka pauza, znači, pauze sve pripadaju takođe agogici. Nije sve jedno kogu ćete pauzu napraviti. Nekad je ta pauza najbitnija možda za neku frazu. Isto tako, da li ćete svirati tenuto, pa kako ćete, znači to je prosto interpunkcija, da li ćete napraviti akcenat, da li ćete napraviti sforzato, da li ćete, to su sve aspekti agogike. Ako naučite da ih prepoznajete, vidite tek koliko toga ima u stvari što će vam pomoći da osvestite svaki detalj teksta koji radite. Zatim je tu naravno dinamika, makrodinamika, ali isto tako i mikrodinamika u okviru fraze. Tu su boje, tu je makrotempo i mikrotempo, znači sloboda kretanja u okviru fraze i glavni tempo u okviru cele kompozicije. I to je vreme da vi, postavljajući interpretaciju, se pozabavite
sa dve tačke koje su neophodne jedna drugoj, a to su analiza i sinteza. Analiza je rad na detalju koji mora da bude logičan u okviru celine. Da bi on bio logičan, jedan detalj, pa drugi detalj, pa treći, pa 25. pa 38. Svaki za sebe je bitan, a kako oni funkcionišu u okviru celine, to je sinteza. Dakle, vi ste analizirali te delove i onda ih uklapate u celinu da bi ta celina bila koherentna i da bi imala neku logiku. Mi nekad sa studentima razgovaram tako što kažem, a mislim, zašto ti je u prvom stavu svite ovo sviraš ovako na kraju, a u poslednjem sviraš ovako, zato što postoje neke veze u tematici tih stavova i onda se tako igramo, mislim, tu čovjek, mislim, mogućnosti su ogromne. Treba imati u vidu da smo mi tumači tuđe muzike i da je interpretacija u stvari naša kreativna sloboda. Naša kreativnost je u interpretaciji. Zato je interpretacija izuzetno važna, verovatno i najvažnija, a to ste vi, kako vi to čujete. I naravno, kad znate, kad usvojite ova pravila, vi opet morate da ih usvojite i negde da ona odu u drugi plan, jer vaša mašta, vaša inspiracija, vaša motivacija su ono što će udahnuti život jedne kompozicije. Tako da neko kad sluša snimak kaže, aha, ne ovaj svira najbrže ili ovaj svira najjače, nego aha, a to svira Uroš, to svira Vesna, to svira Žika, to svira Vera. Se prepozna kako ko, dakle, interpretira. To je nekako, čini mi se, najvažnije u toj kreativnosti. Naravno, mi imamo u našem poslu i fizičkih, sportskih elemenata, fizičkih, a imamo i intelektualnih takođe, elemenata opšte kulture, a isto tako i elemenata, što je najvažnije, kreativnosti. Sve ovo ostalo je tu da bismo mi mogli da izrazimo tu kreativnost. Znači, rekli smo to. E sad, dolazimo do jednog sledećeg momenta koji se dešava kada neko uzme, sa tim sam se susrela dosta puta, i evo jedne anegdote, u stvari, iz mog rada. Dolazi mi student na čas i pripremio je prvi od četiri kratka komada Franka Martena. A pritom ima novu gitaru. I na toj gitari upravo se bavi otvaranjem tonova i odslušavanjem tonova. I on radi onako dubinski, sa nekim dubinskim vibratom, on sluša taj ton, sluša. I sad počinje svira četiri kratka komada, odnosno taj prvi, koji počinje ovako, u ovom tempu. Ta di ta ra ta di ra ta i tako dalje. Počinje onda svira. Ta ta di ti ra. Ja kažem, stani. Ajde, otpevaj. On otpeva. Ta pa ra ti ra ta ti ra ta ta. Ajde sad ponovo odsvira. Opet. Ta ta ti ti. Stoj, rekao, ajde ponovo otpeva. I on ponovo otpeva i kad je uzeo treći put da odsvira, kaže, jo pa ja ovo svira tri put sporije. Do te mere je instrument u njegovim rukama ga inspirisao na potpuno drugačije fraziranje, tempo, boje, sve je bilo drugačije. I onda smo o tome malo razgovarali i razgovarali smo o tome da li, kojim putem se ide u interpretaciji. Da li je to prvo gitara ili je prvo unutrašnja muzika. Znači, unutrašnja muzika svakako. Jer neke kompozicije koje su vrlo gitarski pisane, one će vam same se otvoriti i reći. Ali ima dosta muzike
gde prosto će neko, već je svirač koji ide putem gitarizma, napraviti ritenuto na teškom skoku. A ne bi ga napravio u svom unutrašnjem slušanju. Što znači da je odstupio od svog autentičnog muzičkog doživljaja. Prema tome, kad bih poređala po značaju sledeće neke ljudske osobine i sviračke i umetničke, ja bih rekla da prvo ide čovek, pa onda ide umetnik, pa muzičar, pa gitarista, a ne super. Znači, nekako bih tako poređala. Tako da je bitno da mi dođemo do svoje unutrašnje muzike i da ne pravimo kompromise zbog tehničkih problema. Dakle, tehnički problem mora da se savlada gitara. I onda može da se prezentuje ono što mi zaista čujemo izvutra. Još jedna stvar je dosta bitna, zato sam ispričala ovu anegdotu, a to je da zaista, uprkos svim pripremama i svemu, dešava se da svirač, student, mlađi svirač, đak, svejedno, da nije svestan tačnog toka do kraja, kako tačno da odsvira nešto. I tu se, bez obzira, on misli da svira to, a u stvari ne svira to. I onda mu treba skrenuti pažnju na pevanje. Isto tako mu treba skrenuti pažnju na način disanja. Nedavno sam imala to, student mi svira drugu partitu za violinu solo i svira kurantu iz te partite, koja je dosta komplikovana. Tu je kao da je Bach spojio i francusku i italijansku kurantu, iako je to italijanska de facto, i koja ide na sledeći način. Ta-tam, pa-ta-ta-ta-ta-tam, pa-ta-ta-ta-ta-tam, pa-pam, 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 pa-pam. Uvek sam imala problem sa tim. Zapravo, moji studenti su imali problem, a ja sam imala problem kako da im objasnim kako će da odsviraju ovu punktiru. Prva stvar koja se dešava je da sviraju triolu na tom mestu. Ta-tam, ti-ta-ta-ta-ta-tam, ti-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ti-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Što naravno ne piše, piše tam, pa-pam, pa-pam, tu piše, znači, osmina, šestestinska pauza i šestestina. Zatim, kad se savlada to da ne sviraju triole, onda počnu da sviraju na dva načina. Ili sviraju punu osminu s tačkom i šestestinu. Ta-tam, pi-ta-ta-ta-ta-tam, pi-ta-ta-ta-ta-tam, ti-ta-ta-ta-tam, ta-ta-ti-ta-ta-tam. Što također nije ispravno, pošto postoji šestestinska pauza. Ili sviraju stakato i prvu i poslednju notu. Ta-tam, pi-ta-ta-ta-ta-tam, pi-ta-ta-ta-ta-tam, ta-tam, ti-ta-ta-tam, ta-tam. Nikako da je objasnio, nikako ne uspevaju da odsviraju tam, pa-pa, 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 pa-pa. I na kraju, evo, možda pre nedelju dana sam prvi put uspela da objasnim, ali za sva vremena studentu, pokazala sam, rekla sam, usklonim gitaru i sad ćemo da vidimo šta se dešava u solar plexusu kad ti pevaš, ne može to da otpeva, ali ne može da ga odsvira. Što je telu jasno, ritmički i artikulativno, to je jasno ovdje u sviranju. I onda sam mu rekao da posmatra moj solar plexus. Ta, pa ta, pa ti, ta ta, šta radi? Pa smo videli šta se dešava kad se peva ta, ta ta, pa ta, pa ta, samo stakatori. Ta, ta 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 ta, ta. Eto, tad, evo da sam svijem besprekorno svaki. Znači, otići na telo, kad je potrebno objasniti artikulaciju, otići na pevanje i stvarno, jer
morali bismo zaista da budemo stalno u slušanju. Stalno u slušanju, a ne da razmišljamo šta ćemo sutra, jao, ko šta ćemo večeras da odlučujemo kad budemo igrali. Dakle, moramo da prosto dok se svira, čovjek treba da bude u tome. To je uglavnom sve što bi se ticalo, grubo rečeno, profesionalne pripreme. Naravno, ovo je vrlo stresan posao, treba izaći na scenu. Scena, hirurzi, dakle, oni koji se pojavljaju na sceni, hirurzi i piloti, to su tri najstresnije aktivnosti. Hirurg ima ogromnu odgovornost, čak i za nečiji život. Pilot isto tako. Mi nemamo odgovornost za nečiji život, ali imamo odgovornost da nekog ugnjavimo, da nekog izmaltretiramo ako mi nismo dovoljno spremni ili ako nismo sve uradili što treba, a nekad ugnjavimo i sami sebe. Dakle, šta je to što nam omogućava da maksimalno funkcionalno se ponašamo na sceni, kad se pojavimo na sceni, jer to je stres i naravno koji nosi tremu. Kao prvo treba proceniti, zato sam prvo navela ovu profesionalnu pripremu. Zato što kad ste zaista spremni sa rezervnim tempima, sa artikulacijom, sa svim, sa napamet, znate harmonski šta se dešava, znate strukturu dela i tako dalje, onda ste spremni prosto i tu ne bi trebalo da se dešava neka pretrena. Možda malo napetost pred izlazom na scenu, pojavi se adrenalin, ta napetost nestane i vi jedva čekate da izađete na scenu da svirate. Međutim, kad bi to bilo tako jednostavno, onda trema neka ozbiljnija ne bi ni postojala. Međutim, to je sad. Trema može da se javi iz raznih razloga. Jedan od tih razloga može da pripada ovoj profesionalnoj pripremi. Ako nisu svi prstoredi urađeni kako treba, ako se svira maksimalni tempo ili čak i preteran tempo, ja ga zovem nenormalni tempo, znači to je tempo koji ide i preko maksimalnog. Onaj tempo koji niste nikad u sobi ili pred profesorom i sami za sebe docirali, a uzimate ga na sceni. Znači, to je onda, sigurno ćete negdje pogrešiti, ako tako nešto uradite. Međutim, treba znati, znači, znati šta je realna trema, a šta je neurotična trema. Neurotska trema je ona koja se javlja i kada ste potpuno spremni, a opet se ne osjećate sigurno. A ova realna trema se javlja kad znate da niste sve spremili, pa sigurno će nešto da se desi ako niste sasvim dobro spremni. Rad na svemu ovome podrazumeva, radila to i na sebi, ali radila sam i sa dve studentkinje svoje koje su imale ekstremne treme i koje su jedva ušle na fakultet, upravo zbog te treme. Imale su sreću da je bio i septembarski rok, da mi nismo napunili klase, onda je postojao još jedan rok, pa su tada ušle. To je čitav proces, znači. Zato što u neurotskoj tremi, tamo gde ste vi spremni, a ipak se osjećate nesigurno i to se prenosi na telo, znači ili vam se znoje ruke, ili imate memorijske kikseve, ili neki blagi tremor se dešava itd. Znači, kad je to u pitanju, onda su sad neke druge stvari. Ja sad ne bih išla u psihoanalizu, ali svako od nas ima neki svoj put u odrastanju, mi smo svi podjednako osetljivi i tako dalje.
ali postoji jedno pravo, a to je da ako smo sve uradili što možemo, naša unutarnja savest je dovoljno mirna da mi možemo da se izborimo za vreme i da uzmemo stvari u svoje ruke. To je ono što nam je zdrav razum govori. Koliko je nekome potrebno da radi da bi bio siguran, ali naravno svakako nije razumno ne biti siguran ako ste zaista uradili sve, ako imate rezerve u tempu od 20%, ako znate svaku notu, ako ste to već svirali, mislim, onda nema razloga da ne odsvirate to odlično. Tako da, postoji vrlo jedan jednostavan put, jednostavna priprema, jer tu čovjek mora da prođe kroz vatu svoju. Kad je neurotska trema u pitanju, ona podrazumeva negativne rečenice. Znači, to je ja ovo nikad neću moći, ja sam nesiguran, ja ne znam, i tako da. Znači, to je, da su to sad glasovi iz našeg djetinjstva ili odavde ili odavde, to uopšte više nije bitno. Bitno je da su to fantomi po meni i pokazali su se kao fantomi i da ih u jednom trenutku, pazite, mi u životu, odrastajući, pokušavamo da odrastemo u slobodne ličnosti, u slobodno misleće ličnosti. Nažalost, nekad i odrastali ljudi, i matori ljudi, pa opet su skloni da menjaju mišljenje i nisu sigurni šta tačno misle i tako dalje. Tako da, odrastajući, tražimo svoju slobodu, ali sloboda, kao prvo od roditelja, se ne dobija na poslužanju. Nekad. Potrebno je nekad probiti krv za tu slobodu, zaista, mislim, na simboličan način. Što će reći, mi, uzimajući sebi slobodu i osvajajući svoju slobodu, moramo zaista da se tome posvetimo. To je nekad velika unutrašnja borba, ali koja nosi mnoge nagrade, jer u jednom trenutku kad čovjek izdrži sve te negativne svoje glasove, kako bi ih nazvala, on uspeva da se dočepa zaista svoje slobode, koja se odražava u tome da se ne somatizuje više unutrašnje nestabilno emocionalno stanje. Somatizacija je, znači, prikazivanje unutrašnjih emocija, emocija naših, na telu. Daću vam primjer, kada se devojčica od 12-13 godina zaljubi, ima se simpatiju, pa kad vidi tu simpatiju, ona se zarumeni. To je somatizacija. To je emocija koja se pokazuje u telu. Kod strahova raznih, te emocije se nužno prenose na telu. Zato dolazi do tremora, zato dolazi do... Naravno, nama pevaču će da udari na glas, na glasne žice. Osušit ćemo se usta. Nama se neće osušiti usta. Nama će, odjednom će početi ruke ili, mislim, hoću da kažem, u rukama će se nešto desiti ili će se desiti memorijski kiks ili tako dalje. To je vrlo neprijatno zato što mnoge od tih stvari su povezane direktno sa strahovima sa kojima onda čovjek došao do svoje slobode, treba da se suoči sam. Sa tim strahovima niko drugi osim njega ne može da se suoči. Dakle, može da ima 50 najboljih profesora na svetu, u trenutku odluke, a to je pred izlazak na scenu, sa tim strahovima se suočavamo mi sami. Šta je važno? Važno je da pred svirku, 100 puta sam to videla, pred takmičenje, pred ispit. Kad su svi napeti, onda su svi jako raspoloženi za druženje, za upoznavanje, za pričanje viceva. Dakle, da ono što se radi u tom prilikom, rasipa se energija koja bi trebalo
sa njom bi trebalo ostati sam. Znači, ako ste spremni zaista, taj, to je neurotski strah, i vi ste sami sa sobom i pustite da vas trese. Pustite da vas trese. Sve to treba da se reši pre izlaska na scenu. I u jednom trenutku, ako ste zaista spremni, i kad se pojavi adrenalin, strah nestaje. Jednostavno, potpuno se menja celo vaše stanje. Ali treba zaista biti dosledan i odvojiti se sam, i to sam pričala jednoj od ovih studentkinja, 3,5 godine. Imamo koncert i prakse na fakultetu i, ja kažem, izađi, dvojica kad budu svirali pre tebe, ti izađi, kad taj prvi počne da svira, ti sad ćeš biti treća, izađi i budi sama sa sobom, to je onaj veliki radnik. Budi sama sa sobom, nemoj izlaziti. Ostani sama sa sobom i posmatra nešta radi. To su toliko jednostavne uputstva da ih ono uopšte nije ozbiljno shvatilo. I to sam svake godine ponavljala, vidim da izlazim. I onda je stres i trema kad uzme instrument. Znači, te stvari treba rešiti pre izlaska na binu. I konačno na 4. godini, pošto ja posmatram i svake godine ponovo na tome radimo i potpuno je spremna i sve, i opet su ruke i nije sigurno memorijski, tako. Uz veliki napor ona odsvira sve, vrlo je muzikalna, izuzetna jedna osoba, ali još uvijek je taj strah tu. I vidim je ja da na 4. godini počinje polako posmatram i vidim da ona ostaje napor. Izdvaja se od ostalih. Ne priča viceve, ne svira u najbržem tempu, to je također zabranjeno, znači. Dakle, ne rasipa, ne zatomljuje tu, ne pokriva tu energiju bojazni, nego se suočava sa njom. Ja kažem, samo budi u kontaktu sa žicama. I budi sama, doći će adrenalin, i ako si potpuno spremna, bit ćeš i ti spremna. To je zaista promjena u stanju. I konačno doživim, znači na 4. godini ona izlazi da svira. Prethodnog dana smo radile i promijenili nam prstorit. U prvom stavu Bukerinijevog koncerta koji je Segovija transkribovao za gitaru. Svirala je ona sama, bez klavira, pred tonom, sigurno je 20 gitarista bili u našoj velikoj sali. I kako je izašla na scenu, sad ja znam, pošto sam to radila i na sebi, vidim da je potpuno svoja, prvi put za 4 godine. I sela je od svirove, beskreno si, perfektno. I pošto ona bila posljednja tačka, ja joj prilazim i kažem, kakav je osjećaj? A ona meni kaže, pa o ovome ste vi meni pričali posljednje 3,5 godine. Jer u stvari, bila je sama, nije bežala od tog straha, a bila je odlično spremna i u jednom trenutku kad se pojavio adrenalin, taj strah je otišao. Kad je jednom to savladala, ona kojoj neke tehnike nisu išle, te tehnike su se sve vratile, skratile su se. Dakle, jednom kad savladamo taj strah, to je dosta duboko, tada shvatamo da taj strah više nema nad nama moći. I onda se skraćuju sve faze u pripremi programa. Eto, to bi bilo to. Što se tiče same pripreme pred izlazak na scenu. Sad bih na kraju rekla još nešto o manipulaciji disanjem i manipulaciji tela, da bi se čovek, ja to zovem štimovanje tela ili fajn štimovanje tela, svejedno. Dakle, kada svirate koncert, nekada čovek putuje, nekada radi mastere, to prepodne, nisu uvek idealne okolnosti, trebalo bi po mogućstvu da se popodne odmori per sat. Sat i pol.
To je jako dobro za nerve, pogotovo još dok ste mladi, manje više, ali što više prolaze godine, evo ja sad sviram trenutno 50 godina već, gitaru. Tačno 49, pardon, sa 11 počela, a sad mi je 60. Znači, treba, znači, pošto nam neuroni stalno propadaju, nervne ćelije su jedine ćelije organizmu koje se ne obnavljaju. Što će reći da moramo da postanemo mudri i da pametnije trošimo svoje vreme na pripreme, ukoliko ja bih stvarno bila očajna kad bih danas vežbala isto kao što sam vežbala na studijama, jel, to sam već rekla. Dakle, vežbam mnogo manje, ali vežbam druge stvari i znam kako da pripremim neke druge stvari. Ja ću sad pokazati na ovom ovde dušeku poziciju koja omogućava neverovatno brz odmor. Hoću reći, ako u toj poziciji zadremate ili zaspite, potrebno vam je sat vremena da se da obnovite energiju kao što biste odmagali sa 3 sata sna u nekoj poziciji normalnoj u kojoj spavate. Zahvaljujući mojoj koleginici iz Niša, profesorki Vesni Petković, ona mi je rekla to. To sam isprobala prvi put pre dosta godina u stepenu velikog zamora i videla sam koliko je fantastičan stvarno taj savjet bio. I kad radim zimske škole, letnje škole, kada radim sa po osmoro dnevno, kada i ja sviram koncert, kada su i svake večeri koncerti polaznika, dakle to je jako, jako težak dnevni raspored, ja popodne uspevam da 40 minuta odspavam u toj poziciji ovako i posle 40 minuta se ali zvoni, probudim se, ja sam kao nova i onda mogu da radim još celo popodne i da do 11 uveče i 12 uveče slušam koncerte, da sviram svoj koncert i tako dalje. Sad ću vam pokazati, radi se o tome u stvari da kičma se ispravi u toj poziciji. Da ona ne bude zakrivljena kakva je obično, nego da bude potpuno prava. Nešto u toj poziciji, ja ne znam da je sad analiziram do kraja kao lekar, nešto u toj poziciji ravne, izravnate kičme verovatno pomaže da se organizam mnogo bolje i funkcionalnije odmori i obnovi. Ja ću je sad pokazati ovde. Znači ovde bi trebalo da bude nešto kod vama. Ruke su pored tebe, sam stavio presnicu, sam plavio da bi to bilo. Sad je kičma skoro potpuno prava. Noge i u krevetu stoju ovako u postoji. I u toj poziciji, znači, a ruke su pored tebe. U toj poziciji se za 40 minuta ponovite kao za 2,5 sata. Normalno stavio. Probajte, mislim, ja kažem dok je čovjek mlad i ne primećuje koliko mu neke stvari takve donose. Donose energije i štede energiju. Dakle, mlad čovjek ne vidi toliku razliku, ali u situacijama gde ste vi u stresu i tako dalje, te kako ćete vidjeti? To je znači jedan savjet kada se puno radi, to je možda za starije kolege biti savjet. Ali bitan je i za mlađe kolege koji idu na takmičenja, koji idu na dvoetapno ili na troetapno takmičenje, tada i tekako moraju da čuvaju svoju energiju, da dobro spavaju, da redovno jedu i tako dalje, da se odmore, da čuvaju ruke. Još jedan savjet za ruke kad se mnogo vežba. Kad se zaista mnogo vežba, može naravno, bez obzira na to koliko je tehnika dobro postavljena i ispravna, ali kad smo obično u adrenalinu, kad se pripremamo za takmičenje ili za neku premijeru i tako dalje, i onda postoji
mala opasnost, a nekad i veća, da preteramo sa rukama i da dobijemo upalu tetive ili upalu živca ili već nešto. Znači, da bi se to predupredilo u finišu pred takmičenjem ili u finišu pred premijeru hepalpan gel. Hepalpan gel, hepatrombin mast postoji također, koja je protiv uboja i protiv modrica i tako, a ovo je hepalpan gel koji je kao voda, nije kortikosteroid, ne izaziva nikakve alergije, dobro ne može te ruke pred spavanje i cele nožnih ramena i popijete 100 mg aspirina. Ovo je za sprečavanje spolja, upala, tetiva, nekog tkiva, a aspirin je za svaki slučaj sprečavanje unutrašnjih upala. Tako da ja sam znala da vežbam pa po 16 sati, mislim, kad mi je nekom finišu pred premijeru i posle svakog vežbanja 4 sata ja namažem ruke i aspirin, pola tog aspirina, ne treba pretirivati s njim, on razređuje krv i tako sam sačuvala ruke jer sam doslovno vežbala po 16 sati. Eto, to vam najtoplije preporučujem. Idemo sad dalje. Pred sam izlazak na scenu ponekad se desi, ja sad više ne mogu da kažem da imam tremu, jer spremna sam, znam šta ću da uradim pred koncert i to je to. Međutim, kako i godine prolaze, nekad sviram sa naučarima, pa sam putovala dugo, pa sad možda se nisam najbolje odmorila i tako dalje. U svakom slučaju nešto, ja nemam tremu u smislu napetosti, nego moja trema obično se pojavljuje tako što počne da mi se spava. Mislim, ili ne toliko da mi se spava, ili da mi se spava, ili da ne vidim najbistrije. Dakle, vrlo malo, malo fali da potpuno vidim bistro, ali ipak ne vidim. Znači, kao da nemam totalni fokus, 100%. Za takva stanja, dakle, to sam jednom probala u sred snimanja, to je isto odlično disanje za obnavljanje energije, ali i odlično disanje da potpuno izoštrite fokus. I to ćete primjeti. Dakle, to disanje sam našla u jednoj knjizi koja je, ta knjiga je Karlu Gustavu Jungu pomogla da formuliše u završnim potezima svoju teoriju selfa, a to je knjiga Tajna zlatnog cveta. Ona je prevedena, postoji kod nas, to je normalna knjižica. I tu se, to su tekstovi iz kineske joge i tu se govori o načinima disanja koje čuva energiju. E, ovo je to jedno disanje. To je takozvano obrnuto disanje. Ja ću ga sad isto pokazati kako se ono radi, zato ću ustati. Odakle, iz koje tačke počinjemo da dišemo, na koliko dugo traje udah, koliko dugo držimo udah, koliko dugo traje izdah i gde držimo poslednji izdah, u koje tačke, muškarci u jednoj, žena u drugoj. Udah na sredini tela ide u skiču i brojimo 4, 1, 2, 3, 4, na vrhu dolazite, držimo. I posle toga dišemo normalno, pa ako vam treba, možete još jedan kurat. Inače, će početi da se vrti glava, kutiti jedno za drugim, da ćete imati hiperventilaciju. Znači,
Znači, između normalno dišete i dva do tri ili sredice, gdje ćete razmiti. Ja sam jedan vidio svaki put. Nadam se da je da nešto od ovog teksta ostalo snimljeno. Znači, razlika je velika, ne znam, vam pokazala, znači da taj udisaj, kako ide udisaj, kako ide izdisaj. Poslednji put mi se to desilo 2017. U Sloveniji sam svirala na jednu koncert i neke stvari sam svirala iz nota, osvetljenje je dobro, ništa ne fali, i ja vidim da ne vidim najbolje tekst. Vidim ga, ali opet mi nije sasvim u fokusu. I sa tom bojazni izađem sa scene, jer već publika ulazi, imam i naočalost, ne? Publika već ulazi, i ja se sad vrtim u krug, gore dole, u stvari šetam po negdje grobi, i setim se, kako ću sad, i onda uradim ovo pisanje, setim se, to mi retko zatreba, ali kad zatreba, onda ima punu, apsolutno je hiperfunkcionalno. Dakle, tri ta pisanja sam radila i sve se izoštrilo i to je bilo to. I još jedna stvar koja mislim da će biti dobra za savjet. Kada radite za kratko vreme neki program, ja sam imala priliku svirajući sa kolegom jednim, znači da za de facto 4 dana treba da spremimo ceo koncert, novi koncert, a jednom smo počeli, čitali smo uveče i preko sutra uveče imamo koncert. Čitali smo s lista Bachovu francusku svitu, celu, i preko sutra uveče dožavno sviramo na koncertu. Radeći te brze koncerte koje treba brzo pripremiti, slučajno sam otkrila nešto što sam posle primetila da neki muzičari ili čuveni naš violinista u stvari primenjuju kao trening hron, u stvari pristup pripremi velikih, recimo, integralnih koncerta, integralnih dela jednog kompozitora i tako dalje. Treba spremati velike, velike programe, tokom 3 ili 4 mjeseca to treba bude spremno. A ovdje je meni trebalo da bude spremno za između 3 i 5 dana čitav koncertni program. Znači, sećam se dobro da ujutru ustanem, sinoć sam završila probu, sve je u redu, ujutru sam nervozna, strašno nervozna, imam još 2 dana do koncerta. I onda sedem i vežbam, ono što znam da treba da vežbam, posle sat i pol vremena sam potpuno mirna. Onda odem na ručak i odspavam posle ručka, sat i pol vremena. I kad se probudim, potpuno se isto osjećam kao ujutru. Kao da ništa nisam vežbala, zato što je potpuno nov program. I ponovo, opet sam kao ono, užasno nervozna, sednem opet sat i po vremena. Prvo što treba, potpuno nijedna. Onda zajednička proba uveče, legnem u krevet, ujutru se probudim, opet u kaosu. I tako da. Dakle, na kraju je sve bilo kako treba. Šta je važno u ovome? Važno je da mi zaboravljamo mnogo više kad spavamo. Ono što naučite uveče, 50% ćete zaboraviti do ujutru. Znači, ko ide u školu, deca koja ide u školu, ako idu popodne u školu, mnogo im je pametnije da prethodno veče nauče ono što imaju manje, pa da ujutru obnove, nego da nauče ujutru, onda neće 50% zaboraviti, ali će zaboraviti 25%. Manje se zaboravljamo u budnom stanju, ali u uspavanom stanju se zaboravljamo brže. Šta to omogućava? To omogućava da mi imamo bolji uvid u ono čemu treba da posvetimo pažnju kad imamo
malo vremena za pripremu. I onda sam shvatila da naš čuveni zaista violinista Jorgo, čija kad priprema koncerte integrala, on mesecima živi na sledeći način. Ja sam na ovaj način pravila od jednog dana dva. Spavala sam sat i pol do dva popodne i onda mi je počinje novi dan. Potpuno se isto osjećam kao ujutru. Jovan 4 sata radi, pa 4 sata se odmara, nešto mi pojde, prošla se tako dalje. Pa opet 4 sata radi, pa opet 4 sata spavim. Dakle, on jednom dana pravi 3. I znači svaki put kad se probudi, njemu je neki mali novi dan. To sam upravo ja doživala tada, kad sam spavala popodne i budila se opet u istom stanu kao ujutru, iako sam uđu vremenu vežbala. Zato što sam mnogo više zaboravila tokom tih 2 sata, a da sam ostala da nisam spavala, ne bi bila svesna koliko sam zaboravila. Tako da je to bilo, i to uvek rada, kad treba za neko brzo vreme. Ja upravo to, 4 sata, i onda se uradi mnogo više. Ali onda ste sami u tome. Da vidim da li sam još nešto ovdje planirala. To je sve što sam danas htjela da podelim sa vama i što mislim da je važno zaista i kao fizički, profesionalni, psihološki, emotivni izazov svake vrste kome može da se priđe na neke načine. Nove. Hvala vam.